Ova obuka je ranijih godina trajala 3 dana. Ove godine je odlukom ministarstva skraćena na 2 dana, tako da ono što smo radili u 3 dana, sad moramo da odradimo za 2. Ja sam Dragan Ilić, radim u sektoru za ekonomiju i ljudske resurse u Regionalnoj razvojnoj agenciji Jug iz Niša, koja teritorijalno svojim radom pokriva 3 okruga, Toplički, Nišavski i Pirotski. U Pirotu imamo i našu kancelariju. Možda ste znali, možda niste, to je kod ovih terena. Cilj ove obuke jeste da vi dobijete što je moguće više informacija, saznanja, za da budete pripremljeni za ono što vas čeka, kad sutra rešite da krenete da se bavite privatnim biznisom. Ako neko očekuje da čuje ovde kako će nas obogati na brzinu preko noći, gubi vreme, ja da znam tu formulu, ja bih je prvi primenio na sebi, ali ne znam. Prema tome, ovde ćete saznati sve šta vas čeka i šta vi morate da odradite, počev od same ideje, pravne regulative, poreske regulative, analize ideje, marketing plana, poslovne analize, finansijske analize vaše ideje i samog načina registracije.